Prvi crossover u C segmentu Redova, stariji brat Kaptura i vozilo koje je preuzelo sve ono što treba da preuzme robustnost od SUV-a, prostornost i modularnost iz MPV ili monovolumena i udobnost jednog putničkog automobila. I to je upravo odgovor na sve veći zahtev klijenata da imaju jedan divan, lep, prostoran i robustan automobil za sve prilike, za sve potrebe, za užitak u vožnji. Ono što je zaista meni jako drago, uspeli smo da ga dobijemo iz Ženeve i na našem tržištu će se pojaviti druga polovina juna ove godine. Tako da danas imamo jako malo podataka o ceni. Možemo da pričamo.